Dragi prijatelji, kao što znate, približava se sudbonosni dan za istoriju naše drage Crne Gore, otačbine, nedelja 11. jun 2023. godine, kada će se održati nezavisni evropski demokratski objektivni izbori u Crnoj Gori, kada će se odlučiti sudbina naše drage Crne Gore. Kao što znate, na izborima 30. augusta 2020. godine ja sam pozvao svu braću i sestre iz Crne Gore, pošto ja ne mogu da glasam, iako sam iz Crne Gore, iz Brda, iz Kuča, ali zbog ovih zakona ne mogu da dođem ja da glasam i da utičem na budućnost Crne Gore, ali ja sam uputio poziv pred izbore, te čuvene izbore 30. augusta 2020. godine, da se izađe i da se glasa za jednog mladog i pametnog čovjeka koji je bio jedan od dvojice jedinih teološki pismenih političara na političkoj sceni Crne Gore. Bili su od tih teološki pismenih, kako ja volim da kažem, profesor Zdravko Krivokapić i Dritana Bazović. Ja sam pozvao da se glasa za Dritana Bazovića i vi ste, dragi prijatelji, izašli i glasali, mnogi od vas, za Dritana Bazovića i on je bio tas na vagi da Crna Gora krene u jednom boljem smeru. To je bila velika pobjeda, ali ključni čovjek u tome je bio, je tako, Dritana Bazović. Neki kažu da sam ja odlučio izbori u Crnoj Gori zato što sam pozvao da se glasa za Dritana Bazovića. Nisam siguran da sam ja baš doprinu, možda i jesam. U svom slučaju, pred sada ove nove izbore koristim priliku da vas ponovo pozovem da izuđete da glasate. Znači, sad na političkoj sceni ima samo jedan teološki pismen političar, to je Dritana Bazović, čovjek mlad, pobožan, energičan, pošten, iz dobre familije, patriota, ne deli ljude, poveri naciji, nego je si čovek ili nisi čovek. Profesor Zdravko Kriokapić je video kakva je žabokrečina demokratija i sve to što se radi, pa je napustio političku scenu, ali eto, Dritana Bazović se bori i dalje da u teškim uslovima demokratije sa demokratskim krokodilama, krokodilima i hijenama nešto uradi. Je tako? Stanje nije sjajno, ali ono što je jako važno jeste da ljudi koji se baje politikom ili koji se nešto malo pitaju u demokratiji, ako u demokratiji ne možete mnogo kao političar da se pitate, je drugi iz polja diktira pravila igre, ali jako je bitno da ljudi koji se eto bar nešto malo pitaju budu teološki pismeni, odnosno da se zanimaju za pitanja morala jer moralni progres jednog društva, jedne države najvažniji kada imamo moralne ljude onda će ekonomija da bude zdrava i dobra tako da pozivam vas da tog sudbonosnog dana u nedelju 11. juna izađete na izbore ako izlazite ja ne mogu, eto, nažalost da izađem i da glasate, ako izlazite glasite za Dritana Abazovića to je moja preporuka a vi radite po svojoj savesti sve ja srdačno pozdravljam